Na član 58. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović.Da li neko želi reč? Izvolite. Evo, došli smo do kraja rasprave o Zakonu o autorskom i srodnim pravima. Gospodine ministre, mi smo smatrali da pojedinim odredbama takođe nije mesto u ovom zakonu, a tiče se postupaka sudova, jer mi imamo druge zakone koji su na snazi u Srbiji, koji tretiraju kako građanske parnice, tako i upravne sporove, a evo kolega Sreto Perić me dobro podsetio i Krivični zakonik koji takođe tretira i oblast autorskog prava sa određenim zaprećenim zatvorskim kaznama. Prema tome, videlo se iz svih ovih naših obrazloženja da smo mi veoma ozbiljno hteli da vam ovim ilustracijama i ovim primerima ukažemo na to da autorsko pravo kao posebna grana prava koja striktno treba da se tretira i da se uređuje samo nacionalnim zakonodavstvom, a ne po modelu Evropske unije u koju Srbija nikada neće da uđe, treba da bude onako kako bi se primenilo na sve one koji hoće da zaštite svoje autorsko delo. Autorsko delo, dakle, i jedna jedina rečenica koja bi se plagirala i koja bi bila zloupotrebljena, mora da se zaštiti na najbolji mogući način. Smatramo da kroz predlog ovakve izmene i dopune zakona koje je napravljen po 8 od 10 direktiva Evropske unije, autorsko i srodna prava neće biti zaštićena na pravi način i verujte da ćete sigurno, ako ne do kraja ove godine, onda možda početkom sledeće ili onom sledećem skupštinskom sazivu, po nalogu Evropske unije, opet doći u Narodnu skupštinu sa izmenama i dopunama zakona, kako vam oni kažu. Jer ovaj ste zakon predložili, ušao je u skupštinsku proceduru, evo sad o njemu raspravljamo, dakle, pre nepunih nekoliko meseci, a posle toga, čini mi se u aprilu mesecu, Evropski parlament doneo je novi zakon o autorskim pravima koji treba da štiti prava pre svega izvorne fotografije i spora koje se vodi oko tog člana i on je sa tesnom većinom izglasan u Evropskom parlamentu. To nas ne treba uopšte da zanima. Opet ponavljam, autorsko pravo treba da bude isključivo pravo koje se uređuje nacionalnim zakonodavstvom Republike Srbije. Zahvaljujem.